Cijenjeni gledatelji, evo nas u Srebrenici, stigli smo do sela Osmače kod Memnune Handžić, majke, samohrane majke koja ima troje djece. Evo, danas smo došli ovdje zahvaljujući Humanitarnom fondu iz Atlante. Naime, ne samo Humanitarni fond iz Atlante, već i Bosanski islamski centar iz St. Louisa, kao vid podrške našim povratnicima putem Humanitarnog fonda Atlanta, donirao je kravu porodici Handžić. Humanitarni fond Atlanta se najsrdačnije zahvaljuje džematu Bosanskog islamskog centra na ovoj vrijednoj donaciji. Evo, Memnuna, junica mlada, stigla. Jes, baš sam zahvalna, ne znam što da kažem. Koliko vam znači ova krava, ovako mlada, jedna junica koju ste? Pa, mnogo mi znači, pošto je krava pola kuće. Uh-huh. Znači, ja tu živim sa djecom, nikom nigdje ne radim. Uh-huh. To mi je čerka, da. Je bolesna od pada Srebrenice. Uh-huh. Eto, znači, malo primanje imam. Uh-huh. Da. Evo, da kažem da smo donijeli i 70 konvertibilnih maraka za vas. To vam je donacija od Handžić, Ismeta i Đulesme iz St. Louisa. Oni su vam ovo posebno poslali donaciju. Da budu zdravi, živi, svi koji su iskupili da mi kupe kravu, Ismet i Đula i vi koji ste došli. Da. Evo, neka vam je sasrećem, ako Bog da bude hajirli, krava će uskoro da, otelila je se nedavno, sada će ponovo da vodi, imat ćete, ako Bog da uskoro, priliku i da možda se i tele nađe i onda ajte da se malo proširite, da vam bude hajirli. Amin Bože, i da se zdravi, živi, svi koji su pomogli, ne znam šta da kažem. Od srca im svima hvala. Da, evo, hvala od srca i od nas svima vama koji ste na bilo koji način dali učešće u kupovini ove krave i pomoći ovoj povratničkoj porodici.